İdimi bok ya etre. Dedim hani kireçip geliyor. İba tri titreba. Ya ya. Çekeceğiz, çekeceğiz. Tri yıl çay, tri yaya da stavim. Imaš ovo, bre, lopatu kod tebe. Tri jaja u činicu, mečaj! Bez ljuske, bez ljuske ognjene. Bez ljuske! Ne, moram da ih izmučkam. Izmučkaj, dobro, onako, čičičič. Ne, mnogo, brate, polako ih izmučkaš. Ono samo ih uvjera, polako. Jok, neće praviš komu, brate. Ola se, brate, bože. Ako ti se mnogo pomjeraju, to za žumanci, samo stisni ih da se zapuknu. Da ono, da se razpuknu. Ljudi, evo je sole jaja. Da. Jok, brate, ne. Kako jede, stavi šećer, brate. Čuješ ovdje, stavi šećer, ono bude lepše. Slatko ih jedi, kod slatka jajca. Ne, i malo biber stavi, čuješ. I zači biber. Ognjene, prvo istuši. E, ulje mi skoro ne stalo ovdje, alo. Stavi jajca. Mi treba tako, bre, batali. Mi treba. Da sipam jajca, ovako iščinije direktno u tigaj. Da, da, da. Što si učinicu? Ali razli. Aaaa, prska! A dobro. Ivanoviću, krijeti mi dan! Dalje. Šta šta, sad kad se tipao? Da što li? Pomoći ih bre, uzmi kođe i ljubu i pomeri ih malo u tiganju da se... Kaže, puca! Pa jebite, brate. Pa ognjene, staviš, obuči se, obučava, onaj štit. Uđeš da sad u neko klopaj, kao štit. Idi kupaj se u jajca. Alo, uđeš da šilj, ne brini. Uđeš štit. Uđeš da šilj. Zašto misli da je ovaj šilj spremali da se kuprio mene? Alo, spremi, Nina, spremi bre telefon da zovem vatrogasce. Alo, kad pre? Ja treba ovdje za čovjek, treba za čovjek. Alo, stavi vegetu i šećer, ej. Zajebi sad soljen i isprži ih. Isprži ih. Da. Posle posoli, sad prvo isprži. Da. Čuješ, posle ih posoli, sad isprži. I pazi ti se ne zalepi za tiganje. Još tu igra, ono bre, ovaj tiganje mnogo tu se ne ugenem jajce. Pomeraj jajca u tiganju, što ih pomeraj, brate. Joj, joj. Ovdje je uđe ljuške, brate, pomeraj. Nemoj da ti se mnogo dugo peču, to se brzi, to se brzi. Nemoj ti se zalepi za tiganju. Ogi, uključi kameru. Ali nema više nigde providno, sve je bijelo i žuto, da. Žuto. Nema providno, čoveče boži. Ognjene! Šta je, koji sad hoćeš? Ali imaš kao ona velika cipača, kašika, sve već sa rupicama po njoj, kao? Ima našo se neku večernu. Vidio se da mama stalno prije. Alo, jedan komad jaje da mi spao. Kako? Jo! Bacio sam. Ovo se pomoći! Što? Jo, ti ganj vreo! Jok! Jok će bude ladan! Baš nesposton. Brate, ja prvi put kad sam ispržio, ja najbolje sam tada ispržio, bukvalno. Ovo i meni je prvi put. Pa evo i ognje. I tebi je prvi put. Ja sam sad najbolje ispržio ikad u životu. Alo, malo su mi jaja živa. Jao, gdje na man za man, sad ti rekao da jebem ti glupog. Nema veze, ti jedan se piva, koga boli to. Dupit ćeš salamonelu. Salamonelu. Oživjela ja je. Pile izlete, pile izlete. Tebe mi kudio. Jao. Jao.
Ali brate, Vili, tu će čovjek onako umre jajce i dere se. A vruće. Ali kaže, je malo mi živa jaja. Jok, onako sa sve belacu u živu će pojede, dobije. Ona dobije sidu čovjek od toga. E, vi brate, mi, kačno si se skoro došlo da mi spremiš jaja, mora se spremiš jaja. E, stigla i moja sestra, ali kasno kad se spremio jaja. E, Viktorija, sestra moja. Ne ti spremio ona. Pa ona sad, ne znam, ja sam već spremio. Viktorija, tu će vidjeti da su dobra jaja. Što si još ovako uvjera u kuću? To je makar znam za to pravilo, mrš! Tako je. Za koje pravilo zna? Ne sme uboveno u kuću. Da mora... Da ne smije uboveno u kuću. Ja. Jo. Oči. Čuti makar nešto zna. Ova jaja su malo živa. Jo. Ne. Šta je, Viktorija? Majkice. Šta si ti rekao, Ognjena? Ne, Pa uvijek, Ognjena, pa ne izdužila. Ognjene. Šta je? Jel ti zvukaš? Ima, ma žuta, samo malo su živa, onako, malo tečno. Šta je, Viktorija? Dođi da vidiš da li sam dobro spremio jaja. Ne veruješ, ali rekla da ne veruje. Viktorija, dođi da oceniš da li sam lepo spremio jaja. Ajde, čuti sad, čuti da vidimo kako je reočena za jaja. Stotka! Oooo! Stotka, bre! Učio sam jaja, spremam jaja, bre! Reši, bre, o jaja! Reši jaja, bre, stotku sam dobio od sestre, to je dobro. Reši jaja, kaže. Pusti go čovjek, novi cilj u životu. Alo? Jo, Petar, šta si ti sad propustio? Jo, plakali smo od smeha sad. A jedite govno što morate bez mene na najveće cepanje. Snimio sam sve. Pa jebi ga, ti si s vama zašto. Ognjen pokušao da pravi kajganu. Da. Molim! Ne zna da napravi kajganu. Pa ne da ne zna, nego za malo celu kuću nije pocepao. Za malo da crkne čovjek. Za malo da ga ubije kajgana. Jebeš me. Nije ozbiljno. Ja sam vidio nesposobne likove na ovom serveru, ali stvarno toliko nisam.